Gospodine Koliću, došlo vreme, proleće, i vidim na trgu već da pokušavate da udahnete novu lepotu. Pa već duže vremena mi smo na ovim javnim zelenim površinama koje održavamo, koristimo lepo vreme za radove, znači sem košenja, evo sad smo krenuli i sa zalivanjem, obnavljamo cvetne aleje, proširujemo ih, obogatujemo cvetni asortiman. I ono što smo radili ovih dana, to je i orezivanje drvenih stabala po uličnim drvoredima. Samo da smo cvetni, smo završili orezivanje ono što je bilo u programu, ovaj drvoreda lipa na keju. Znači, puno posla, tu je i okopavanje sadnica, čankovanje.